Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo meso koje možete čuvati van frižidera cele zime. Idemo! Ovdje imam kilogram svinjskog karea i prvo ću ga iseći. Meso isecite na veličinu tegle da može lepo da uđe u teglu. I ovako isečeno meso možete lako ubaciti u teglu. Sada ću napraviti mešavinu začina. Stavit ću 2 kašičice soli. Zatim dodajem biber po ukusu. Biber ću dodati na vrh kašičice. Dodajem slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 kašičice. Dodat ću suvi začin. Dodat ću 2 kašičice. I na kraju dodajem beli luk u granulama, 1 kašičicu. I promešat ću ove začine. Začine sam promešala i zatim ću svaki komad mesa uvaljati u začin. Ovdje sam pripremila teglu u kojoj ću stavljati meso. Vi ako imate veće komade mesa, stavljajte u veće tegle. Sada ćemo spuštati meso u teglu. I evo, meso smo stavili u tegle. Sada ćemo sa čistim poklopcima samo ovako postaviti gore poklopce. Nemojte ih zatezati. A što se tiče začina, uvek možete prema vašem ukusu začiniti meso. Pripremila sam jednu šerpu, krpu. I u šerpu ću staviti tegle sa mesom. I sipat ću vodu do visine poklopca. Evo dokle sam sipala vodu i sada ću staviti odozgo poklopac i stavljam na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da struji i kuvajte 3 sata. Sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Sipat ću jednu šerpicu i polako ću je otapati. Evo vidite kako se svinjska mast polako otapa i to sve radite na najnižoj temperaturi. Ne sme da se pregreje. Evo mast sam otopila, meso se kuvalo 3 sata i sada ću otvoriti teglu. Sad ću skinuti poklopce. Radite pažljivo zato što su veoma vrući. Evo meso je pustilo svoj sok. Ja sam izvadila jednu teglu da vidite koliko je ono pustilo i sada ću naliti masti. Mast mora da prekrije meso.
Sada ću istopljenu mast naliti preko mesa. Nalite da prekrije meso, jer samo će se tako meso održati. Evo, vidite, to je to. I tako ćemo napuniti sad i ove ostale tegle. Ovu teglu ću vratiti u šerpu i nastaviti da punim ostale tegle. I na kraju ću zatvoriti tegle sa poklopcima. Poklopce čvrsto stegnite, jer vazduh nakon pasterizacije ne sme ući unutra, a koristite nove poklopce i ako vam je lakše, izvucite teglu, zategnite i vratite u vrelu vodu. Poklopit ću šerpu i vraćam na šporet još 20 minuta da se uradi pasterizacija. I evo, nakon dodatnih 20 minuta, pasterizacija je gotova, meso je gotovo i sada ću ga izvaditi. I ovako pripremljene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. I evo, meso se ohladilo i sada vidite kako ono izgleda. Dole je sok od mesa gde se kuvalo, a gore je mast koja ga održava da se ne pokvari. I sada ćemo otvoriti teglu. I evo, otvorit ću teglu. I pre upotrebe je otopite. Evo, stavila sam teglu u toplu vodu i opustila se mast. Mast sam sačuvala za krompir i za pripremu raznih jela i sada ću izvaditi meso. Izvadila sam meso iz tegle i sada ću iseći da vidimo kako ono izgleda. Fantastično. Evo, vidjeli ste kako izgleda meso. Možete ga poslužiti uz krompir, uz vaš omiljeni prilog, uz omiljenu salatu i da uživate. Bitno je samo da dobro zatvorite teglu i da ne ulazi vazduh. Ja ga ovako čuvam u podrumu do proleća. Možete ga nositi sa sobom gde god da poželite, na piknik ili ovako da imate brzi ručak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,3 kg junećeg vrata i prvo što ću raditi, iseći ću ga na sitnije komade. Birajte ovako masnije delove. Isekla sam meso i zatim ću u jedan dublji tiganj sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati da se ono zagreje. Ulje se zagrejalo i pržim sada meso. Dok se meso prži, za to vreme iseckaću 2 glavice crnog luka, ovako na rebarce. I iseckani luk dodajem na meso. Sve ću sad ovo promešati i nastaviti dalje da prži.
Dok se luk i meso prže, iseckat ću 2 šargarepe. Njih ću iseckati na manje kockice. I dodajem iseckanu šargarepu. Sada ću sve ovo promešati, pa ću začiniti. Dodat ću kašičicu soli, a vi so dodajete po ukusu. Dodat ću kašičicu suvog začina, biber po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Sve ću promešati i nastaviti da pržim dok povrće ne omekša. Ovdje imam 800 g pirinča i opraću ga u 2-3 vode. Pirinač sam oprala, pripremila sam tegle, a povrće sa mesom je omekšalo. U teglu ću sipati 3 kašike pirinča. Ovako i poravnjati dole po dnu tegle. Sada dodajem meso sa povrćem. Sipat ću u teglu i poravnjati preko pirinča. 2 do 3 kašike. Opet uzimamo pirinač i sipam preko mesa. Opet idemo meso sa povrćem, poravnjati preko pirinča. I na kraju završavam sa pirinčem. Dve do 3 kašike i ne punimo teglu do vrha. Kada završim gornji deo sa pirinčem, ne punim do vrha, nego ostavim 2 prsta slobodnog prostora. I ovako ću sada napuniti sve tegle. Tegle sam napunila i sad što mi dalje treba je proključala voda. Voda je proključala i sada ću napuniti tegle. Punim do vrha. Kad sam sipala vrelu vodu, zatim ću u svaku teglu sipati po kašičicu 9% sirćeta i zatvoriti teglu. Poklopce koristite uvek nove i čiste. Poklopce čvrsto zategnite, pošto su vrele tegle, pomozite se ovako sa krpom.
Ovde imam jednu veću šerpu, na dno ću staviti krpu i ređam tegle i u njoj ću kuvati meso. I zatim u šerpu sipam vruću vodu, jer su tegle vruće, i sipat ću sve do visine poklopca. I ovako pripremljenu šerpu stavljam na šporet, uključujem na srednju temperaturu, odozgo ću staviti poklopac i kuvati na srednjoj temperaturi 4 sata. I evo nakon 4 sata kuvanja, tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade ovako u ovoj vreloj vodi. I evo tegle su se ohladile potpuno u vodi. Sad ću ih izvaditi, da vidite kako one izgledaju. Ovako pripremljene tegle nosite na hladno i tamno mesto i čuvate godinu dana i upotrebite kada vama treba. Imate kompletan obrok. A mi ćemo sad otvoriti jednu da vidimo kako to izgleda. Evo, otvorila sam teglu i sad ću sipati u tanjir. Pogledajte pirinač kako je lepo skuvan. Prosto je svako zrno za sebe. A sad ćemo izvući i ostatak gde je i meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživate. Evo vidite, i meso je lepo skuvano. I evo, pogledajte kako to izgleda, kako je meso fantastično. Ja ću sada da probam. Prosto se topi u ustima. Pirinač čisto. Začine stavljate po svom ukusu i koje vi volite. Ovako pripremite i uvek imate spremljen obrok. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde sam pripremila šareni pasulj. Vi možete koristiti i beli i bilo koju drugu vrstu pasulja. I sada ću vam pokazati kako da konzervirate pasulj i da ga sačuvate 20 godina i duže. Pre nego što sipate pasulj u tegle, prvo pregledajte i očistite od nezdravog zrna. Ja sam to već uradila. Zatim ću pasulj sipati u čiste i u potpuno suve tegle. I napunite ovako tegle do vrha. I tako ću napuniti sve tegle. Ovako napunjene tegle sa pasuljem stavit ću na pleh od rerne. Stavit ću i poklopce od tegli da se sterilizuju, ali ću njih izvaditi posle 10 minuta. Zatim ću tegle odneti i staviti u hladnu rernu. Rernu uključujem na 100 stepeni. Kada dosegne temperaturu od 100 stepeni, ostavite tegle unutra da budu sat i po vremena. I ne zaboravite da izvadite poklopce nakon 10 minuta. Nakon 10 minuta u rerni izvadit ću poklopce. Evo, izvadila sam poklopce, a tegle ostavljam da stoje još 80 minuta u rerni. I nakon sat i po vremena vadim teglu jednu po jednu. Ostale tegle ostavljamo unutra da stoje i dalje u rerni koja je uključena na 100 stepeni. Sada ću obrisati vrh tegle, da nema nikakvih nečistoća, i dobro ćemo zatvoriti. Koristite ove zaštitne rukavice jer su tegle izuzetno vrele. Sada vadimo drugu teglu i ponavljamo postupak. Sve vreme je rerna uključena na 100 stepeni. Prebrisat ću vrh tegle i zatvoriti sa poklopcem.
Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca će utonuti dole i znaćete da je procedura uspela. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se potpuno ohlade i nosim ih na tamno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 300 ml tople vode i jednu kašičicu suvog kvasca razmutit ću u toploj vodi. Kvasac sam razmutila, ostavit ću ga sa strane, a sada ću smešati suve sastojke. Treba mi 230 g integralnog brašna, zatim 60 g mlevenog lanenog semena, 50 g suncokreta, 50 g semena bundeve i 50 g susama. I dodat ću soli, jednu kašičicu, vi posolite po svom ukusu. Sada dodajem razmućen suvi kvasac i sipam preko suvih sastojaka. I sada ću sve promešati i sjediniti. Evo ovako treba da izgleda smesa. I sada ću je prekriti sa folijom, činiju i ostaviti sat vremena na toplom da se malo aktivira kvasac. I evo nakon sat vremena stajanja kako izgleda testo. Sad ću skinuti ovu foliju i premesit ću. Vidite kako je fino nadošlo i samo ću ga ovako malo premesiti. Sada će mi trebati tegle. Koristim tegle sa širim otvorom da može hleb lakše da izađe. Ove gumice ćemo skinuti, sada nam ne trebaju. Zatim ću svaku teglu premazati sa uljem, dno i sa strane. Sada ćemo napuniti premazane tegle. Kod mene je jedna veća, jedna manja, nema veze, u svakom slučaju punimo ovu veću do pola. Kada stavite testo, uvek malo pritisnite da se lepo sabije i da izađe vazduh. Evo pogledajte dokle sam napunila tegle, do polovine, zato što će i stajati još 20 minuta i malo će narasti. Sada ću i obrisati, gde smo ovo isprljali, da to sve lepo bude čisto. Dobro obrišite i vrh, da može da nalegne poklopac lepo. I ostavit ću ih sada ovako da stoje 20 minuta, taman dotle ću da uključim rernu da se zagreva na 200 stepeni. I evo nakon 20 minuta stajanja, rerna se ugrela i sada ću samo malo odozgo premazati hleb sa uljem. I sada ću ovako tegle staviti na hladnu rešetku i to nosimo u zagrejanu rernu i sad ih nosimo na pečenje da se peku 45 minuta. I evo nakon 45 minuta hleb je ispečen. Ovako imajte ove zaštitne rukavice jer su tegle veoma vrele. Ove dihtung gume za tegle držala sam u vreloj vodi da se dezinfikuju i sad ćemo postaviti na zatvarače. Pomozite se sa krpom jer je tegla izuzetno vruća. Evo ovako. I tako ćemo odraditi i drugu. I tegle ću sada zatvoriti i ostaviti ovako da se postepeno
ohlade. Kada se ohlade, nosite ih na tamno i hladno mesto i može vam trajati do godinu dana. Teglu ću okrenuti na drugu stranu. Prekrijete sa krpom i ostavite da se hlade. Tegle su se malo prohladile i ja ću sad otvoriti jednu teglu pa da vidimo kako hleb izgleda. I sad ćemo ga izvaditi. Vidite kako lako izlazi i polako izvučemo. I evo pogledajte kako izgleda hleb, kako ima fantastičnu teksturu, kako je fino mekan, izuzetno je ukusan i mirisan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!